Nastavljamo jutarnji program. Zloupotreba dece na internetu i na društvenim mrežama. Javna Srbija je ostala u šoku nakon snimka šestogodišnje devojčice koja upravlja motornim vozilom, dok majka sve snima i kači na Instagram. Sa nama u studiju je Ilija Životić, profesor Ilija Životić. Ilija, dobar dan. Dobar dan. I dobro jutro, kako god, kako kome. I dobrodošli ovde kod nas. Očekujemo naravno i Darka Trifunovića sa Instituta za međunarodnu i nacionalnu bezbednost. Negde su ove bezbednosne teme jako bitne i značajne, jer na internetu, pogotovo na društvenim mrežama sada, možemo da vidimo svašta i to je postalo jako popularno. Zapravo, koliko to predstavlja jednu bezbednosnu pretnju, mi imamo i ovaj video, ja sam to našla na društvenim mrežama. Auto u pokretu, sad bi neko rekao dobro automatski. Ovo je snimak koji je zaista na neki način uzbudio Srbiju. Ja zaista ne verujem da je neko ko je snima ovo imao bilo kakve zle namere da se nešto desi tom detetu ili bilo kome drugom. Svakako da se desila jedna velika osuda javnosti, sad na MUP-u Srbije da proceni da li tu ima nekog elemenata, nekog prekršaja, krivičnog dela ili... Ali mislim da je sama reakcija javnosti koja se desila bila dovoljna roditeljima da tako nešto više ne urade. Međutim, ono što je ispao problem, što je taj video sadržaj podelila jedna gospođa koja ima veliki broj pratilaca na društvenim mrežama i samim tim je taj video snimak mogao da bude podsticaj nekim drugim roditeljima, pa čak i nekoj drugoj deci da probaju nešto slično. Da se takmiče. Tako, mi smo nažalost svedoci toga da internet koji je jedno dobro čedo globalizacije na osnovu koga vi možete da komunicirate sa vašim prijateljima gde god na svetu da se oni nalaze, donio i neke recimo tako neke loše stvari kao što je recimo deljenje nekog sadržaja koji nije poželjen, ono sadržaja koji nije primjeren. Mi imamo na godišnjem nivou veliki broj mladih ljudi koji stradaju zato što pokušavaju da se dodvore svojim pratiocima ili da steknu što veći broj pratioca i oni pokušavaju da naprave selfie, one popularne na što rizičnim mestima, jednostavno padaju sa zgrada, solitera, litica i ginu. A druga stvar je to deljenje tako nekih sadržaja kojima vi možete nesvesno da podstaknete neke druge ljude da rade nešto. Setite se, pre dve godine smo imali čitavu aferu sa onim izazovima koje su mlada deca radila jedna drugome, pa polivanje onim ledom koje na kraju se ispostavlja opasno, pa vezivanje, pa gušenje i tako dalje. Tako da treba biti izuzetno oprezan. Čak vi ako imate mali broj pratilaca, to ne znači da će samo oni vidjeti taj vaš video snimak, već taj vaš video snimak verovatno vidjeti mnogo širije auditorijom i morate paziti kakav primjer dajete drugima. Mora postojati neka odgovornost, ne samo prema vama i ljudima koji su direktno u tom snimku, već i prema ljudima koji mogu da pogledaju taj sadržaj. Da, i sada to sve da bi postali zanimljivi, da bi imali što više pregleda, lajkova, ne znam kako to da nazovem, majke sve češće snimaju svoju decu, snimaju i sebe, mislim, imamo sada razne. Pa znate šta, kad neko snima sebe koje je punoletan ili tako nešto, to nije tolika opasnost, kolika je opasnost da snimati svoju decu. Mi smo pre dva dana imali jednu izuzetno vrlo uspešnu akciju MUP-a Srbije, to je nastavak akcije Armagedon, koja zaista želim da pohvalim. Ministarstvo unutrašnjih poslova već nekoliko godina veoma uspešno tu akciju sprovodi. Ja mislim da je već broj ljudi koji je uhapšen, to je akcija Armagedon, dostigao cifru od 200 osoba. 200 opasnih predatora, internet predatora koji su delili pornografske sadržaje dece, najmlađih je lišeno slobode i sklonjeno sa ulice i sklonjeno upravo iz tog internet etra. To su uglavnom bili neki ljudi koji nisu bili poznati, niste mogli da ih nađete vi kao fizičko lice na nekim društvenim mrežama, ali su imali taj bolesni auditorijum širom sveta gde su širili tako neke eksplicitne snimke. Da, iako mora čovjek da bude obazriv kada govorimo i o fotografijama, evo, čak i današnji, ovo je Alo, maloletnici svojevoljno u kandžama pornografije, da se neke sadržaje prodaju za 1000 dinara, sve zarad, da kažemo, predstavljaju nam društvene mreže kao, pogotovo YouTube, kao platforme gde bi mogli brzo da zaradimo, gde su svi YouTuberi, svi su influenceri, kako je to sve savršeno divno, zapravo koliko je to opasno za dete koje nema svest i koje ne zna što je da. Iskreno vam kažem, krivi su i mediji, globalno svi mediji, zato što sve manje možete u nekim novinama i na televiziji da vidite vi nekog naučnika ili neko dete koje je pobedilo na takmičenju matematike, matematičkom takmičenju, recimo svetskom, gde smo mi izuzetno napredni svetskom takmičenju iz fizike, molekularne biologije, da mi imamo najbolje klince, veliki broj naših mladih dečaka i devojčica dobio je stipendije najprestižnijih svetskih fakulteta zato što su najnapredniji, recimo, u molekularnoj biologiji. A vi to ne možete da vidite u medijima, vi uporno u medijima
Pogotovo onim elektronskim, kada se govori o internet platformama, najviše možete da vidite tako te neke osobe koje sebe nazivaju, ne znam, influencerima ili tako dalje, koje postaju, nažalost, upravo zbog tog njihovog masovnog prisustva u medijima, postaju pogrešni uzori. Da, tu imamo isto i ono divljanje na autoputevima, kada se takmiče ko će brže da vozi, pa snimaju... Tako je, pa snimaju, tako je, po ulicama Beograda od semafora do semafora imali smo nekoliko tih snimaka. Zaista, postoji veliki broj tih sadržaja. Znate kako, nijedna država to ne može da ograniči jer bi je napali zbog ljudskih prava. Ali mogu da se takve osobe prate, identifikuju, prate i da se sačekaju na nekom sledećem prekršaju da bi bili evidentirani i jednostavno kažnjeni. Međutim, sada mi dolazimo u jednu drugu... Da, ali mi sada tu dolazimo u jednu drugu paradigmu. Recimo, postoje ljudi koji namerno prave prekršaje u Republici Srbiji, neko im plaća te kazne i onda oni tajno snimaju pripadnike Ministarstva unutrašnjih poslova saobraćajci dok im pišu tu kaznu i zahvaljujući tome stiču još više pratilaca. A oni su izračunali nego provociraju? Tako, da, provociraju i da bi policajac nekako odreagovao i onda oni na taj način u stvari plaćanjem te kazne plaćaju veliki broj pratilaca koji će dobiti u tom trenutku. Dakle, zaista su se neke stvari, moram da kažem, preokrenule. Ja se zalažem, znate, odavno sam pristao na vašoj televiziji, ja se uvijek zalažem za te tradicionalne porodične vrednosti i ja mislim da se svi moramo vratiti svojim porodicama, ne zatvoriti u četiri zida, ali svakako mnogo više biti prisutni sa svojom decom i gledati što ona radi, jer ukoliko im roditelj ne da dobar primer, oni će svoje primere, odnosno uzore svoje naći na internetu, koji je, kao što smo već mnogo puta do sada govorili, prepun različitih zamki. A kad je u pitanju opšta bezbednost, znamo da je onaj pametni video nadzor zaustavljen. Pa, nažalost, eto, pametni video nadzor je zaustavljen. Ja sam lično kao neko koje, mogu reći slovno, možda i forsirao tu priču u medijima, imao dosta kvalitetnih sagovornika i od strane ljudi koji podržavaju pametni video nadzor, ali i od strane, recimo, nekih nevladinih organizacija koji su protiv toga. Ja i dalje stojim iza svojih reči, smatram da je pametni video nadzor i formiranje one safe zone, bezbednostne zone oko vrtića i škola u prečniku od 500 metara, da bi se izmenama krivičnog zakona doprinulo da ljudi koji prodaju drogu unutar bezbednostne zone, znači u prečniku od 500 metara oko škole, nose oružje ili sprovode nasilje, bez obzira koliko imaju godina, bivali maksimalno kažnjeni. Znate, mi možemo dosta toga da uradimo preventivno, edukativnim emisijama, predavanjima, ali je potrebno i da se malo čvršće krene u obračun sa nasiljem i sa narkodilerima, pogotovo oni koji žele da prodaju drogu u blizini škola, ali i onih koji sprovode nasilje u blizini tih škola. Ne zaboravite, mi smo toliko toga pričali u prethodnih nekoliko godina o ljudima koji zloupotrebljavaju navijačke grupe, oni upravo regrutuju te mlade dečake i devojčice u blizini škola. Da, i ja bih samo dodala na to, naravno, i kao neko koji je roditelj, da zaista treba malo više da provedemo vremena sa svojom decom i zapravo da iskontrolišemo sadržaje koji su njima dostupni kada govorimo o tom internetu. Jer većina dece, evo videli smo, 5-6 godina, vrlo dobro znaju da barataju elektronskim uređajima, pa čak i automobilom. Sad, nešto sam razmišljala kada govorimo o ovom snimku koji smo pogledali, pogledat ćemo ga kad gospodin Trifunović dođe ponovo. To je, pretpostavljamo, automatski menjač, pa možda sad neko kaže ok, bio je podešen tempomat. To sam nešto razmišljala, to ne umanjuje to da je bezbednost deteta uključena. Pa našto je podešen tempomat? Pa, na primjer, na neku manju brzinu, pa kao dete ne može da stisne gas ili kočnicu, ne daj Bože, jer ako je automatski automobil... Na koliku god brzinu da je bilo to vozilo podešeno, pa čak i da vozilo nije bilo upaljeno, da ga je neko guro ili vukao detetu, nije mesto za volanom. Ja ću vam reći jednu samo crnu statistiku, a to je da je veliki broj dece u saobraćaju širom planete gine upravo zato što ih roditelji kao male stavljaju na mesto suvozača. I onda kažu idem samo do prodavnice, voze polako, međutim vazdušni jastuk može da ubije malo dete ili da nastanu izuzetno teške povrede. Dakle, nije igranje, nije džabe zakonodavac svuda na svetu propisao sa koliko godina dete može da sedi na prednjem sedištu, sa koliko godina može da se polaže vožnja, sa koliko da se vozi. Opet kažem, ja se iskreno nadam i verujem da nije, da roditelji nisu imali zle namere, možda ih je ponela situacija, nisu razmišljali, ali upravo i ovo što sada vi i ja govorimo ovde i što je širom Srbije se pričalo o tom sniku, mislim da je to njima dovoljan znak
da trebaju malo da obrate pažnju. Ja bih zaista volio da se roditelji, na neki način obrate javnosti, da se izvine javnosti za to što su uradili. Kažem opet, da li su jedan zaista negativan primjer i mogući jedan negativan stimulans nekim drugim ljudima koji neće možda biti tako vični da nameste, ne znam, taj tepomat ili da prilagode situaciju da dete ne bude povređeno. Da, imaju taj model automobila, to je, da kažemo, dosta skup model automobila i pretpostavljam da je automatski menjač, mada ništa to ne umanjuje u stvari tu opasnu bezbednost u situaciji. Zapravo, zašto se ljudi, zašto se ti izazovi, takve situacije dele? Da li da bi ljudi bili zanimljiviji? Da li da bi vukli više pratilaca? Da li zapravo stvarno postoji takva zarada preko društvenih mreža i tih platformi ili je to zabluda? Pa postoji izuzetno velika zarada za svi ti youtuberi, influenceri kada dostaju neki određeni broj dnevnih pregleda dobijaju ne samo novac od platforme na kojoj su podelili taj sadržaj, već dobijaju i sponzore i nudim se neki proizvodi koje će oni reklamirati i oni to koriste. Kažem vam, počela je ta neka trka za tim pratiocima, sve više stvari se dešava online. Imali smo tu pandemiju koronavirusa koja je zaista ceo svet i sve što je bilo moguće prebaciti online, dešavalo se online. Nadam se da eto sada prolazi pandemija, dolaze lepi dan i da će ljudi mnogo više vremena provoditi na otvorenom prostoru sa svojom decom i porodicom i da će se mnogo više družiti i da nećemo imati više ovakvih prilika za razgovor, već nekih mnogo lepših. Jeste. Evo, jedna bolnica velika, možemo da kažemo gotovo da je to lanac bolnica, tako? Tako je. U Beogradu i u Srbiji slika decu u donjem vešu, a slike šalje van zemlje, insistiraju da se mališanima vidi lice na fotografijama koje pravi specijalni aparat tokom mapiranja mladež. Znate za taj slučaj? Čuo sam za to. Za mene je to skandal. Vi kao doktor položite Hipokratovu zakletvu. Ono što je između vas i pacijenta, to treba da ostane između vas i pacijenta, isto kao što je slučaj i sa advokatima. Davanje, širenje bilo kakve fotografije maloletnog deteta bez odobrenja roditelja je kažnjivo po zakonu i svakako je to jedan tipičan primjer gdje treba da reaguju sve moguće inspekcije i nadležne službe da bi pogledali da li je ta bolnica imala odobrenja roditelja za širenje takvih fotografija. Ne znači da je ta bolnica imala nameru da se te fotografije zloupotrebe, ali onome što smo govorili na početku, internet predatori... Ali ima odgovornost za to. Tako, internet predatori kradu te podatke sa različitih internet stranica i jednostavno mogu da ih koriste upravo za pedofiliju i za neke možda još gore stvari. Jeste. Evo, čak je i ekipa Telegrafa pozvala taj lanac bolnica i ovako je tekao razgovor. Zovem u vezi sa uslugom mapiranja mladeža. Videla sam na Instagramu, na sajtu da je akcija za prvih 100 klijenata, verovatno je to bila reklama, odgovaraju iz bolnice, da, tako je, to je akcijska cena i sad neću da kažem koja je cifra u pitanju. Ima još mesta do popune. Procedura traje 40 minuta. Došli bismo porodično sa decom. Moj brat je imao melanom, pa vodimo računa o tome. Koliko su stara deca? Odgovaraju mušterija, 8 i 11. Iz bolnice, da, mogu i deca. Zbog njih me posebno zanima kakva je svetska baza podataka da ne bih te fotografije ne završe negde gde ne treba. Iz bolnice, to je naša baza i njoj mogu da pristupe naši lekari. Da li se daje nekakva saglasnost? Vi ne, ali za decu se daje. Da li se slika samo određeni deo tela zahvaće mladežima ili, iz bolnice odgovaraju, slika se celo telo u donjem vešu? Roditelji, da li moraju da se vide i lica? Pitam zbog dece, iz bolnice odgovaraju, da, moraju, takva je procedura. Znači da zapravo naše kolege su to i proverile, to je proverena informacija da se takve stvari rade, jer to zaista stvarno mora da... I kako roditelji, recimo, da reaguju? Mislim, rak kože, melanomi su ozbiljni. Ja nisam lekar, ne znam kakve su procedure, verovatno svaka bolnica ima neku svoju internu proceduru, ali kao roditelj nikad ne bi pristao na tako nešto. Ono što je dobro što su oni bili transparentni i nisu ništa krili u tom slučaju, pa je na vama da li hoćete da pristanete na tako nešto ili ne. Ja bih svakako da moram odveo dete na pregled, ali ne bih pristao na takvu vrstu fotografisanja uopšte. Ne zbog toga što, kažem, smatram da ta bolnica ima neke krajnje namere, već jednostavno, znate kako, hakeri su u stanju da kradu podatke iz računara i sistema obaveštenih službi, a ne iz neke bolnice. Recimo, imali smo primjer... Najvjerojatnije je da ta bolnica sigurno ne imala lošu namere, jer drugačije bi
se ona... Ali znate ko je tu problem? Evo, recimo, pre dve godine rađeno je jedno istraživanje gde je utvrđeno da čak 70% računara u svim svetskim bolnicama u sebi ima ilegalne softvere. Kada vi imate ilegalni softver, znači umjesto da platite neki Word, Excel ili ne znam nija, PowerPoint, 100 eura na godinu dana legalno, vi ga skinete sa interneta besplatno, vi ste sami tim omogućili nekome koji je napravio taj ilegalni softver, tu kopiju softvera, da na taj način pristupa vašem računaru. Ali koliko ljudi zapravo ne znaju, u stvari upadaju te zamke, kako mi to da popravimo? Pa zato što kod nas u Srbiji važi da li ono pravilo, neće to meni da se desi. Ko će mene? Zašto bi neko mene gledao? Zašto bi meni neko nešto naudio, gledao moje dete? Jer smo mi kao narod takvi. Vi znate, kada je bilo koji stranac dođe u našu zemlju, mi ga prihvatamo kao da nam je rod rođeni. Pre ćemo se posvađati sa svojim venčanim kumom nego sa nekim koji je došao iz inostranstva, želimo da ispadnemo dobri ljudi, što i naravno i jesmo. I upravo zbog takvog, možemo reći, neke lakovernosti našeg naroda dolazi do različitih zloupotreba. Ja vam kažem, eto, pa samo pogledajte, ako je MUP u zadnjih dve godine uhapsio 200 ljudi u akciji Armagedon, eto, pogledajte, znači 200 ljudi je zloupotrebljavalo upravo tu dobrotu našeg naroda, ljudi koji su kačili tako neke slike dece koje su oni mogli da koriste. Da. A kada govorimo o terorizmu i korištenju dece, vrbovanju dece za terorističke, imali smo primer devojčice, ja mislim da je bila sa Kosova, to je bilo pre par meseci, gde ona bila član neke italijanske terorističke organizacije. To je već bila devojka. Jeste, to je već bila devojka. Ona bila maloletna ili punoletna? Znate kako, internet je postao glavno sredstvo za radikalizaciju i za ekstremizam svuda u svetu. Znači, bukvalno svuda u svetu, sve zemlje su, nažalost, bile pogođene time. Ono što je dobro kod nas, Odeljenje za visokotehnološki kriminal, dosta dobro taj posao radi. Mi smo, zahvaljujući upravo našim operativcima koji pratite internet sadržaje, pre nekih mjesec ili dva dana, uhapsili preventivno jednu osobu koja je planirala da izvede teroristički napad u Knez Mihajlovoj, tako što je planirao da kamionom uđe i da gazi ljude. Nažalost, veliki broj tih ljudi je vrlo teško identifikovati i uhvatiti, zato što veliki broj njih spada ono što mi zovemo lone wolf teroristi, usamljeni vukovi, ili pravilno što bismo stručno rekli lone actor teroristi. To su ljudi koji nikada nisu bili članovi formalno nijedne terorističke organizacije, nikada nisu bili na Bliskom istoku ili bilo gdje, ili sada recimo ali preko interneta. Oni se zainteresuju za određene sadržaje. Sve terorističke organizacije raspoložuju izuzetno velikim novcem i u svojim redovima imaju plaćenike, IT stručnjake koji sede u svojim udobnim domovinama širom Evrope, ne nalaze se oni na Bliskom istoku i jednostavno prate na šta vi kliknete. Ukoliko se dosta puta zainteresujete za jednu vrstu sadržaja, oni vam namenski šalju u inbox da pogledate još neke druge sajtove i tako vas polako uvlače u priču. Kroz nekoliko mjeseci vi ste već u nekom secret chat roomu i tu se dešava radikalizacija. Skoro me jedna mlada osoba pitala vezano za te sadržaje, kako je to da svaki put naletim na tu informaciju vezano za to što ja sam odgovorila upravo to pitanje, negde sam znala sa bezbednostnog aspekta da zapravo ono za što se najviše interesujemo, to nam se i prikazuje. Vi čim imate non stop uključen onaj Wi-Fi na mobilnom telefonu, bilo gde da uđete u bilo koji hotel, bilo koju radnju, vi ste automatski veliki deo podataka podelili sa njima. Sa druge strane, kada hoćete se nakačiti recimo neki besplatan Wi-Fi u bilo kom lokalu, oni vam stalno pitaju da li prihvatate ovo, prihvatate ono i uglavnom sve ti ljudi kliknu da. A u velikom broju tih slučajeva vi prihvatate da se taj pretraživač uloguje u vaš telefon, da skuplja vaše kontakte, da skuplja vaše mailove i tako dalje. Meni se recimo desilo u Knez Mihajlovi da sam ušao u jednu radnju da kupim slatkiše. I nakon što sam, to je jedna specijalizowana radnja za prodaju slatkiša na sredini Knez Mihajlove, i nakon što sam izašao iz te radnje i kupio slatkiše, već posle 5 minuta su krenuli da mi stižu ponude na društvenim mrežama u vezi nekih njihovih proizvoda. Tako je. Pa da, pa to i jeste svrha, mislim. E sad, ako tako nešto može da uradi industrija konditorskih proizvoda, vi zamislite šta su u stanju da urade terorističke organizacije ili ti internet predatori, ti pedofili koji su isto okupljeni u jedne specifične organizacije. I zato je potrebno te ljude, internet predatore i pedofile preko interneta koje MUP Srbije hapsi u akciji Armagedon, njih tretirati kao organizovanu kriminalnu grupu da bi oni dobili znatno duže zatvorske kazne, da bismo ih smestili iza zatvorskih reštaka bar na 10 godina i na taj način mlade osobe u Srbiji spasili. U svakom slučaju zaštitili ih bar. Zaštitili ih, tako je.
Da, evo mi upravo gledamo snimke akcije Armagedon. Koliko je značajna akcija Armagedon koja... To je trajna akcija, trajnog karaktera. To je trajna akcija i to je, možda možemo reći slobodno, jedina akcija koju provode sve službe bezbednosti širom sveta oko koje se svi slažu da je dobra i da je pozitivna. Znate, kad se uhopsi neka teroristička grupa, teroristi su za nekoga oslobodioci, borci za slobodu, za nekoga su teroristi, a kad se govori o pedofiliji, za veći deo sveta, naravno imaju i onih koji podržavaju takve neke stvari. Mi ne znamo da ima. Sa severa Evrope, gde se tako neke stvari malo i tolerišu. Ali, kažem vam, srpsko društvo i ono što ja pričam s mojim kolegama, profesorima i sa građanima, svi podržavaju ovu akciju Armagedon maksimalno i mi smo svi tu na raspolaganju da, ukoliko vidimo bilo kakav sumnjiv sadržaj, samo treba proslediti na mail od službi za visokotehnološki kriminal MUP-a Srbije. Da, kada govorimo, tesno povezano je to sa takozvanim Amber Alertom, koji bi... Kakav je vaš stav o tome? Koliko bi to zapravo pomoglo deci? Koliko nas je to negde unapredilo što se tiče toga da, na primjer, kada dete nestane, brzo se reaguje? Nikad ne znamo, evo i devojčica koja je, naravno, mala Tijana, ne smemo da zaboravimo, koja je stradala zapravo ni sluteći da iza nekog žbuna, iza nekog ćoška vreba manijak, vreba neki povratnik, vreba neka neuravnotežena ličnost koja zapravo samo to traži. Pa prvo, ja bih se vratio ponovo na porodicu. Prvo, porodica mora bude stabilna, da vi ne dajete motivaciju vašem detetu, niti mogućnost da se nađe u nekom eksplicitnom društvu, nekom društvu koje bi moglo da njeno poverenje, da poverenje te osobe iskoristi. Amber Alert je dobro zamišljena stvar. Ja lično sarađujem sa jednom drugom organizacijom iz Sjedinjenih Američkih Država koja se zove Missing Kids, koja ima sličan jedan sistem. Svaki taj sistem upozoravanja je izuzetno dobar. Ja se zalažem da Amber Alert se instalira ovde. Pratim ono što MUP Srbije radi u tom smeru da se taj Amber Alert ovde onako formalizuje i da bude, možemo reći, jedan državni projekat. Mislim da Amber Alert u Srbiji ne treba da bude privatni projekat, niti projekat neke nevladine organizacije, već isključivo državni, zato što će tu biti isto kao što govorimo o fotografije mnoge dece. Drugo, država je ta koja ima resurse da brzo podeli sadržaj, država je ta koja ima resurse da brzo povuče taj sadržaj i na kraju krajeva država je ta koja ima resurse da proveri da li je neko dete kidnapovano, nestalo, da li se vratilo kući ili tu ima nekih trećih stvari. Svakako, znači, podržavam to, nisam u toj radnoj grupi, nisam u toku, ali podržavam mogućnost uvođenja Amber Alert. Svakako je bitna ta brza reakcija. Naravno, pa pazite, Amber Alert je i to kada mi dobijemo podatak, recimo od MUP-a Srbije, da je neko dete nestalo, kada ja proširim tom društvenim mrežama, pa preuzmete vi, pa preuzme Guta, pa preuzme Darko, i to je jedna vrsta Amber Alert. Darko Trifunović sa nama, Institut za međunarodnu i nacionalnu... Pridružio nam se, gospodin Trifunović. Nastavljamo, da. Jeste, i baš sam htio da ga pitan kakav je njegov stav po pitanju pametnog nadzora. Pa sve zavisi, tu ima ta etička komponenta. Mi smo kao institut i uradili nekoliko aplikacija. Gospodin Životić imao prilike da učestvuje baš u jednom projektu. Da, ja sam baš bila na jednom od snimanja. Telefon srpskog James Bonda i ta je aplikacija, znači integrisana aplikacija sa databazom, softverom za prepoznavanje lica i oblika i softverom za zaštićenu komunikaciju. A naravno, to pametno praćenje ima i taj etički deo. Tu mora da se vodi računa jako oko toga da se ne povrede nečija prava. Mi smo već duže vremena upozoravali da naša nauka, koja je naše najveće oružje, treba da ima primat i da mora da se uradi taj panik taster, ako govorimo o zaštiti dece, taj panik taster istovremeno, znači dete kada smatra da je ugroženo i u samoj aplikaciji mora da ima uputstva, ne samo za upotrebu toga, nego i uputstva koji su to rizici s kojim jedno dete može da se susretne i kako i na koji način da reaguje u tom trenutku ako oseti neku opasnost, šta znači taj pritisak na taj panik, taster, ko se obaveštava, da li najbliža stanica policije, roditelj. Sve to sad zavisi, to treba da se naprinja čitava radna grupa, možda i u parlamentu i sa našim kolegama iz policije, ali i drugih bezbednostnih agencija, zato što naša deca su naše najveće blago. Ali mi sad govorimo o aplikaciji, a pre svega moramo da govorimo o onim pretnjama, realnim pretnjama i faktorima rizika koji trenutno ugrožavaju našu, ne mogu kažem omladinu, nego već decu. Ja sam u jednoj emisiji rekao, imao sam podatak da svako sedmo dete je probalo nešto od narkotika, pa me voditelj ispravio da je svaki sedmi osnovac diler. I taj podatak koji je on izneo, kako god, jedan i drugi, to je ono što je zastrašujuće, to je ono što mi moramo hitno da
vratimo stvar unazad ili unapred, kako god hoćete, da sednemo, evo, tu i kolega Životić i mnogi drugi ljudi u ovoj državi koji znaju šta je bezbednost kao nauka i znaju da ako nam neko uništi mladost, mi nemamo ni budućnost. Ako je to tako, moramo da se zapitamo ko toj deci distribuiše narkotike, da li sintetičke, kokain, šta god daje u pitanju i u kom pravcu to ide. I da li padom jedne grupe, da li smo se mi rešili toga, ili ono što je neverovatno, da padom jedne grupe, da je organizacija... Niče odme druga. Da, da je odmah organizacija zamenila jednu grupu drugom. I prateći upravo na društvenim mrežama naše najmlađe, vidite ko su njima uzori. Uzori su dva dečkića koja polupijena, interventna i presreće ovde u Zemunu kod vas i oni ne obaziru se uopšte na tu interventnu, jer taj snimak kruži internetom, interventni i zaustavlja, onda tu su telefoni i oni se puštaju. Znači, čiji su to telefoni, čija su to deca, kakav je to uzor dat, kakav je to primjer, negde će zaista morati da se povuče i podigne taj zid i da mi zaštitimo ono što nam je najvažnije. Ali nismo počeli od početka, a to je, evo godinama već, ja mislim da Ilija to zna, da smo pričali o tom predmetu bezbednostna kultura mladih i da tu mora da se zaista pristupi objektivno i profesionalno. Zašto? Zato što svaki predmet koji vama predaje na razredni starešina ili bilo koji drugi profesor, a da nije diplomiran menadžer bezbednosti, da ne zna šta je to bezbednost kao nauka, da ne zna kakve su procene i da mi ne možemo da već godinama integrišemo to u taj jedan predmet, kako da zaštitimo naše mlade, kako da naši mladi prepoznaju rizike od psihoaktivnih substanci, pa sve do terorizma i mnogi drugi stvari. Kolega Zoran Dragišić i ja smo izvodili tu nastavu u srednjoj medicinskoj školi i prosto smo bili iznenađeni koliko su studenti te škole, znači radi se o nepunoletnim licima, jako dobro reagovali. Videli smo tačno šta im treba i po pitanjima, a kako to ako se desi teroristički napad, kako ja kao dete da se postavim, šta treba da radim, šta u slučaju ovoga, šta u slučaju onoga. Mi smo vidjeli da su oni potpuno, da je tu jedna potpuna rupa da bi u slučaju elementarne nepogode, poplave, oni bili naš najveći problem, a ne deo rešenja u smislu da je neko radio sa njima kako da se postave, nadolazi reka, šta je prvo sredstvo koje treba da urade, šta prvo treba da urade da bi obezbedili sebe i bližnjega. Mi vidimo taj jedan nemar, ne krivim nikoga, ali vidimo nemar, evo zamislite sada u Ukrajini, nije bitno koja je strana, da projektilom pogodi Černobil ili da se desi neki nuklearni akcident. To bi bila globalna katastrofa. Mi za ovim stolom možda bi znali, ali mnogi ljudi ne bi znali prvo gde su nam gas maske, gde nam je prvo sklonište u koje eventualno treba da uđemo, u kom stanju su ti objekti, kako treba da zaprečimo prostor, na koji način da kredenac, orman, gde da ga stavimo na prozor, da li treba da napunimo punu kadu vode. To su sve neke sitnice koje možda vašim gledacima sad deluje ovako, da li će se desiti. A šta ako se desi? I da li ljudi to znaju? Za ovim stolom sigurno da znaju, jer su svi služili vojni rok i znaju šta znači atomski lev, atomski desno, znaju koja oprema se koristi, znaju šta je antropin, sireta i mnoge druge stvari. A da li oni naši najmlađi to znaju? E, to je to pitanje i mi dok zaista ne napravimo jednu radnu grupu, ali ne radnu grupu koja ništa neće uraditi, nego zaista grupu gde će možda biti predstavnici Vojne akademije, Policijske akademije, Kriminalističko-policijskog univerziteta, naši stručnici kojima je osnovna matična nadležnost ili uža naučna oblast bezbednosti i mnogi drugi od onih profesora u školama i svega ostaloga, da prosto napravimo jednu tablu na kojoj ćemo staviti šta sve mi mislimo da bi ta deca trebala da znaju u slučaju i nekih stvari od mogućnosti da pruže prvu pomoć. Pogledajte, mi smo taj predmet izbacili. A zašto smo izbacili onaj divan predmet domaćinstva? Šta je falilo nama s tim domaćinstvom? Zašto smo izbacili predmet opšte narodna odbrana i društvena samozaštita? Ajde da ga samo preformulišemo, ajmo da takve sadržaje samo prilagodimo trenutnim našim rizicima. To su sve korisne stvari. Jeste, ali preko noći faktički neko je to uzeo i izbacio. Pa nije neko, nego Šuvar. Pa kogod daje, ja ne mogu sad da se bavim. To nije opravdanje da se takve stvari, da se to ne vrati. Ja bih samo teo da se nadovežem na ovo što je Darko rekao. Postoji stvarno jedan zaista nemar, naročito nemar u lokalnim samoupravama. Recimo, ja imam tri programa koja su akreditovana od Zavoda za unapređenje vaspitanja i obrazovanja, koji su akreditovani kao stalni oblici stručnog usavršavanja za nastavnike u Srbiji. To su programi koji se tiču borbe protiv droga, vršnjačkog nasilja, internet predatora. I ja mogu da vam kažem da sam ja izuzetno razočaran, jer kada sam probao da konkurišem u lokalnim samoupravama, sve lokalne samouprave, znači 99% lokalnih samouprava u Srbiji, raspisuje konkurse kao pre 200 godina samo za bezbednost u saobraćaju.
Nijedna lokalna samouprava, evo pogledajte sajtove tih lokalnih samouprava, nije raspisala konkurs u Srbiji za borbu protiv droga, za vršnjačko nasilje i tako dalje, da ne vladine organizacije, na kraju krajeva stručnjaci, kao što je profesor Trifunović, kao što sam ja, kao što su mnogi drugi, da možemo da predajemo tim nastavnicima. Jedino je grad Niš bio uradio nešto povodom toga, ja zaista želim da pohvalim grad Niš i gradonačelnicu Sotirovski i njen tim, gde sam ja išao predavao pred 250 ljudi, gde ljudi nisu mogli da veruju da postoji nešto zove sintetička droga od nastavnika. A to postoji već 20 godina. Mi smo pre 3 meseca imali zaplenu 12 kilograma sintetičke marihuane samo u Beogradu. Ali nastavnici to ne znaju, jednostavno nisu bili upoznati s time, nimo ko da im objasni. I ne znaju to da prepoznaju. I na kraju krajeva dolazimo u jedan tu malo, moram da kažem sad, sukob interesa. Zato što pojedini ljudi u MUP-u Srbije smatraju da je MUP Srbije taj koji je bogom dan da ide po školama i da predaje takve stvari, da njihovi ljudi predaju. Super, sve to u redu, ali ja moram kažem iz iskustva, to će vam svi potvrditi. Da će neko dete koji ima problem sa drogom ili koje zna da neko drugo dete ima problem sa drogom, pre doći meni koji sam ovako obučen i Darku, nego nekom policajcu u uniformu da mu kaže bilo šta. Mislite da se boji policajci? Delimično se boje, delimično imaju neki gard koji je bio građan 30 godina. Za sada MUP to dobro radio, mi smo imali pre 3 dana neku izložbu, pa su policajci pokazivali kako izgleda njihova oprema, tako. Radi se na tom približavanju građana. Ali da biste dostigli taj neki nivo, da vam deca mogu da se slobodno i mnogo bolje poveravaju, potrebne su godine. Te, taj prostor možemo mi kao civili, koji smo na kraju krajeva školovani za to. Znate šta, ja sam završio više školu ministarstva unutrašnjih poslova. Mene tamo niko nije učio da pričam sa decom. Meni su učili kako se hapsi, kako se prepoznaju krivično delo i tako je svim ljudima koji završaju... Ali sam se posle usavršio dalje. Ali sam se posle usavršavao dalje i prilagodio tu situaciju u tom civilnom sektoru bezbednosti gde mi svi kao profesori civili koji se bavimo bezbednostnim pitanjima i pripadamo. Znači, postoji taj nemar koji... Evo, neka ovo... Nije ovo apel, nije ovo borba za neki posao. Nego prosto je tim koje je značajno. Ovo je, verite mi, ovo je jedan vrisak u pomoć za te mlade ljude. Da se lokalne samuprave malo više posvete tom problemu. Jeste, u saobraćaju se gine možda odmah, možda su ogromne posledice, ali droge se gine... Ali vi ste imali dosta ti prezentacije. Pa mi smo imali, ali opet je to za jednu Srbiju nedovoljno. I nedovoljno ljudi se na kraju krajeva i bavi time. Znate, potrebno je mnogo veći fokus na te stvari. Ja sad pisao jedan naučni rad o vezi borbe protiv droga. Samo je u Drajzerovoj za proteklih godinu dana registrovano 127 zavisnika od... zavisnika od opojnih droga. Samo u jednoj bolnici u Srbiji. Ako ste registrovali 127, to je znači 127 ljudi sa kojima roditelji nisu znali više šta da rade, koliko su bili navučeni na drogu. Znači, zamislite koliko ima njih, koliko uživaju drogu. Šta vam znači ovaj podatak? Vi kad uzmete, krenete, ako analizirate od posledice, vi možete da dođete do indikatora. Znači, imamo posledicu samo u jednoj bolnici, evo 127 novih. A onda kroz to pogledamo koji su to indikatori koji su doveli do tih 127. Je li su to indikatori povećeno prisustvo pijata droga na ulicama? Onda ko su nosioci distribucije toga. Onda je sledeća stvar, mi smo imali, imamo dan danas, i ovo što Ilija rekao, ne samo opština, nego imamo mnogo goru stvar, mi imamo otete institucije. Do skoro smo imali policiju koja je bila oteta, pazite. Znači, vrh same policije je bio otet, faktički. Otišao u neku drugu stranu, sudi se državni sekretar. A bio je kontaminiran, nije baš otet, ali kontaminiran. Da, ali, znate, kad imate čoveka koji donosi odluke, to vam isto kao, recimo, kod mene na Fakultetu bezbednosti. Kad imate jednog čoveka koji, 20 godina skoro, dekan, dekan, prodekan, prodekan, on ne razume ni šta je bezbednost, on oteruje sve naučnike s fakulteta, to ste imali u policiji. Znači, prosto jednostavno, vi ako terate najvodeće srpske naučnike, ne date im mogućnost da dođu tamo da ukažu šta je to, a pritom zanemarite i sprivatizujete jedan kolektiv i tako dalje, to se desilo u policiji. I onda vi imate, kad imate takav vrh, onda se to reflektuje na dole. Šta je posledica toga? Pa o čemu Ilija govori? 127 novih. U jednoj bolnici. Znači mi moramo, evo da napravimo jednu analizu, stručnu, da pozovemo stručnu i naučnu javnost. Ajmo za jednim stolom, evo baš kod vas, ako je to gorući problem, a jeste, nama je to mnogo gori problem od svih Ukrajini, mnogo gori problem od svih drugih stvari, jer ako nam neko sistemski, planski, uništava budućnost, uništava nam decu i dovodi tu decu u kontakt sa opijatima, pa nemoguće, imali ste skoro u Vojvodini negdje tamo nekog dečkića su priveli zbog distribucije narkotika, pa kako nisu onda ustanovili komu to daje? Da. Ali vidite, pogledajte koji propust. To su samo da kažemo sitni dileri. Znači, neko je nekog žrtvo, to dete, sve nad njega svalaju, i sad imate tog jednog policajca ili tu neku upravu koja je privela to dete i prosto pitanje koje im postavite, a odakle mu narkotici, oni slažu na menima.
Pa gde operativni rad? Možda su i utvrdili, gospodin Trifunović. Pa nisu, što najvažnije. Kako se vrbuju? Kako se vrbuju deca kada govorimo o tim? Skoro, ja mislim da sam i sa vama razgovarala gde ste mi rekli da čak i u osnovnoj školi sa nepunih 14 godina mi imamo decu dilere i dečake i devojčice. Kako oni zapravo budu navučeni, da kažemo, na to da li oni svojevoljno postaju dileri ili budu ucenjeni, recimo, nečim, na primjer, reći ću te tati da si zadužen u kladionici. Oni su navučeni na pogrešan sistem vrednosti. Ili tako nešto. Oni su navučeni na pogrešan sistem vrednosti. Navučeni su na to, upravo ono što smo pričali, da Darko nije bio to. Da su pogrešni ljudi su u velikom broju medija, ti neki internet, popularne ličnosti, starlete. Evo sad mi 10 dana se u cijeloj Srbiji pričao o nekoj prostituciji, o nečemu. Gde je u novinama neki srpski naučnik? Gde je u novinama neko dete koje je osvojilo prvo mesto u fizici ili matematici? Gde je neki glumac u novinama? To ne privlači šer. Pa znam, ali da vam kažem nešto. Ali nije sve u šeru. Pa nešto je u toj porodici, u toj deci. Ne možemo da prođu kulturne stvari. Pa znate kako? Mi se trudimo. Ja sam i na drugim televizijama rekao da je vaša televizija jedna od retkih koja otvara ovakve teme. Vi ste sad mogli ovdje da dovedete neku tu starletu koja će vam napraviti taj šer i onda ćete privući još neke sponzore. Uz toga dobili ste Darka i mene koji govorimo i neke stvari koje se neće čuti ljudima koji vode naš sistem. Mislim, iskreno da kažem. Ali kad dođe starleta, postavljeni pitanje... Ali verujte mi, došlo je stvarno vremena otvorena. Vi bi imali dobar šer, ali pogledajte koliko naših ljudi... Mi imamo dobar šer, moramo to da kažemo. Ne, ne, ponavljam sa ovom da nije to nešto spektakularno i tako dalje. Ali pogledajte, napravite listu vodećih srpskih naučnika po oblastima, biologija, matematika, ne znam, hemija, fizika, društvene nauke. Ko su to vodeći srpski naučnici? Zovite takve ljude da u određenim situacijama oni daju stručno mišljenje. A ne kad se govori o ratnim, bezbednostnim temama, o tome mišljenje daju ljudi koji... Imaju srednju školu koja nema veze sa bezbednosti. Ili se bave, ne znam, nekim drugim potpuno stvarima i onda mi slušamo njihovo mišljenje, ali ne stručno mišljenje. Ono što javnosti fali jeste to stručno mišljenje. Kod nas dolaze generali, misli, da daju stručno mišljenje o ratu, recimo. Pa znate, general koji je prije 30 godina izašao iz službe, on prvo ne zna ni šta je hibridni rat. Evo, ja vam sad kažem, sad kad bi ga pitali šta je bezbednost i kakva je to nauka, oni bi morali... Pa pitali smo. Pa nisu znali. Pa znali smo. Pa nisu. A to je prvo... To je uvod u osnove bezbednosti. Evo, ja vas javno prozivam. Koga sam ja pitao pa je znao bezbednost da je general? Ja vam kažem da ne znam. Ja sam pitao da, nažalost, isto slažem se sa Darkom, mnogo visokih oficira i rekao sam dajte mi definiciju bezbednosti u jednoj rečenici. 99% njih nije znao da kaže to u jednoj rečenici. Da niste Ponoša pitali slučajno? Sa njim nisam se susretao, ali vi znate koje je mišljenje moje o njemu. On ima, pošto je neko general i ko zna šta su to, šta je to, šta su vojne nauke i tako dalje, ne znači uopšte da on zna šta je to bezbednost, kakva je to nauka, u kojim teorijama je temeljena. Dobro, zato i postoje službe bezbednosti, vojne bezbednosti. Evo još gore da vam kažem, pa tek oni to ne znaju. E sad se postavlja ono drugo pitanje. A ako ne znate šta je bezbednost kao nauka, morate da znate koje su posebne metode te nauke da bi mogli da radite bezbednostne procene. Da bi uopšte mogli da radite procene rizika, pazite, vama se javlja i to je ono gde je problem. Gde vama policija čak sertifikuje, daje licence ljudima da rade procene rizika, a da ne znaju koje su to posebne metode nauke bezbednosti, a rade procene rizika, bezbednostnih rizika. Sad zamislite, evo daću vam samo hipotetički sliku. Neko je uradio, nestručan, iako licenciran, ali ne svojim znanjima, bezbednostnu procenu za jedan od nuklearnih instituta ili za neki objekat ključne infrastrukture. Pazite, pa mi smo imali, sad ćete se oni skladišta, imali smo kako su leteli 3 puta u vazduh, imali smo mnoge stvari, akcidente koje se nisu dešavale za vreme, ajde da kažemo, Tita i one bivše SFRJ. Jedan put se sad to, jer je tad sistem, imali smo fakultet bezbednosti u Skoplju i vi niste mogli u onoj Jugoslaviji, tek tako je ja došao i upisao sam fakultet bezbednosti u Skoplju. Pa dobro, takve objekte nisu obezbeđivali privatne službe obezbeđenja. Ja sad govorim da li privatne, u tim privatnim službama rade upravo ti vojnici i policajci koji su završili, većina njih su tamo. Mi vam to, Ilija, ja vam govorimo da su nova vremena, novi su rizici, novi su trendovi i vi morate da pratite šta je novo da bi mogli da date fundiranje
fundirano mišljenje u odnosu na indikatore. Ako ne znate šta je novo, ako živite i vodite bezbednost tako što seckate novinčke članske ovolikim akazama, brojačkim, znate, ja sam to sa slikovitom, vi ste onda van, jer jedan deo novina i ono što dolazi iz tog osinta, kako ga mi nazivamo, je namerno tu postavljeno da vas skrene s teme. I zato vi morate da znate osnov te nauke. I treba da je čovjek objektivan, da se ne priklanje nekim sa stranama. Time, ne možete biti krojač, a da ne umete da isečete onu mustru ili tako, da ne držite krojačke makaze. Da. Ne ide. Dobro, stigli smo još malo do kraja. Nekako rezime ove cijele priče, niste vi videli snimak koji smo mi puštali na početku, devojčica od 6 godina upravlja motornim vozilom, majka snima. Kako da sve to sprečimo? Kako da usmerimo decu? I što se tiče bezbednosne kulture, da li je uvesti u osnovne škole ili samo u srednje? Znači, da li je ta prevencija, evo, gledamo upravo sada, da li je ta prevencija vezana za roditelje više ili za nastavnike? Vozilo u pokretu? Vozilo je u pokretu. Vozilo u pokretu. Evo, odmah ću da vam dam odgovor. Evo, ovo je videla i saobraćajna policija. Znači, sledeća vaša emisija treba da bude kolega koji vodi, ne znamo gde, na kojoj opštini ili grada. Ali kao, čak sam čula jedan komentar jednog našeg gosta koji je bio pre nekoliko dana. Kaže, pa dobro, nije to u saobraćaju nekom gustom, kao to je neko školsko dvorište. Na sportskom terenu. Bez obzira, čim je vozilo u pokretu, pazite. Vozilo je još goga da ugrozi. Vi ćete dati sami odgovor na vaše pitanje, tako što ćete u sledećoj emisiji da pozovete načelnika saobraćajne policije Beograda. Vi smatrate da je ovo za osudu? Molim? Vi smatrate da je ovo za osudu? Ovo je da se oduzme roditeljima zbog ovoga. Ovo je čista manipulacija decom, ovo što sad, ja izvinjam se, nisam ovo vidio, ali ovde ne može, a da... Niste vidjeli ovo na društvenim. Ovde ne može saobraćajna policija i Zavod za socijalni rad ne mogu da ne reaguje. Na čije god da je dete, ovo je prešlo crtu. Da. Upravo zbog toga niko ne treba da bude... Ali moli vas, mi dugujete nam epilog ovoga. Da, naravno. Bilo kome da pripada i bilo ko da je u priči, dece su na prvom mestu. Ja bih želeo samo se vratim na ono što smo pričali o borbi protiv droga. Moj apel je da, pošto se na godišnjem nivou oduzmu izuzetno velika sredstva od narkodilera, automobili, stanovi, gotovina, sve se to na kraju prodaju, plaćaju budžet. Vrlo mali deo tih sredstava se na kraju vrati nevladinim organizacijama, civilnom sektoru koji se bori protiv droga i uopšte službama koje se bore protiv droga. Mislim da ta sredstva treba mnogo više povećati, jer ako očekujemo da se neko bavi prevencijom, moramo ulagati. Jedan dinar uložen u prevenciju je kao 1000 dinara na kraju u represiju, a kada govorimo o drogama, mnogo nam je važna prevencija zato što je krajnji ishod konzumiranja narkotika u najvećem broju slučajeva smrt i upropašćavanje velikog broja porodice. Da, to što kaže Ilija, deo sredstava da ide upravo taj civilni deo. Dajte da je najveći deo tih sredstava da ide u rješavanje stambenih i drugih socijalnih pitanja, upravo oni koji su na ulici, upravo pripadnika policije koji rade na sprečavanju toga i svi drugi. Dajte da formiramo fond iz koga će svi oni zapravo imati i za socijalna davanja, ali i za kao neki stambeni fond. To su ogromna sredstva koje se zaplenjuju od kuća, od automobila, znači svega. Dajte da rešavamo pitanja onih koji su direktno bore protiv toga. Hajde da ih nagradimo i da ih stimulišemo i onda nećemo imati takve situacije kao što je Darko pričao da jedan deo MUP-a je bio, teo da napravi svoju parapoliciju i tako dalje. Mi moramo da adekvatno nagradimo policajce koji se bore protiv organizovanog kriminala. To postoji svuda u svetu. Vi morate da policajcu koji strepi, koji po 24 časa stoji negde, prati nekog snima, koji hapsi narkodilera koji ima 100 miliona, vi morate da mu date neku satisfakciju i da na neki način njega stimulišite. Nije lako sa 100.000 dinara boriti se protiv nekoga koji ima 100 miliona eura. Tako je. Slažem se sa tim. Vama hvala puno što ste bili gosti Vikend Jutro, što ste govorili na ovako aktualne teme.